Kaje jedan Haris Mujezinović, kaje častio bi me ćevapima u Sarajevu samo da ga pozdravim u jednom klipu. Pa jel znaš ti, Harise, bolan, kakve ti veze moraš imat u SDA da bi te ja pozdravio? Znaš ti, Harise, da meni bake lično svaki mjesec 18 maraka iz državne kase u vidu dječjeg doplatka uplati da ih reklamiram? Jel znaš? Ali eto, hajde, odradit ćemo ovo ovako preko naše veze. Znači, veliki pozdrav za Mujketa i samo da znaš da ja volim veliku porciju s više luka i boosterom. Tako da ne možeš proći ispod 7 maraka, nema šansone. Za sve ljude koji imaju iOS ili Windows uređaje poput mobitela ili tableta, Dr. Phone jednostavna i besplatna aplikacija za snimanje vašeg gameplaya ili tutoriala. Započnite snimanje sa jednim klikom. Link za preuzimanje nalazi se u opisu videa. Zadnjih 7 mjeseci snimao sam, nema šta nisam snimao. O kurvetinama, o rospijama, o političarima, o gostima, o Davidu Beckhamu. Ma nema šta ja nisam snimao. Bio sam izdajnik Bošnjaka. Ili Bosanaca, šta je pravilnije. Htjeli su me zaklat, bombe mi bacat kad sam snimao video za Novu godinu. Šeitani u mene uliječali. Izliječali kako im se htjelo, ja nisam ni znao. Da mi kaže, reci Jesse da ti sad dođem bombu bacit, zato što slaviš Novu godinu. Reko ljudino, evo me tu i tu, haj sad dođi. Hoćeš odmah ili kad si planirao? Pa ne možeš ti tako pričam, nemoj mijenjati priče, haj dođi sad. Topčin zecom po žvaljama. Znao sam dolazit u kafiće, na kafu, kaže mi konobar, jutro ste tražili ovdje neki ljudi. Pa reko, jesu makar kakvi spremni? Kome plaća? Bošnjo pita kome plaća. Jer kod nas ti, ako si normalan, sigurno te neko plaća. Ne možeš ti biti normalan, a da si normalan sam od sebe. Mora neko da stoji iza tebe, ako si ti normalan. Lud je samo onaj čija se ludost ne poklapa sa ludošću većine. Jer kod nas ti, ako si normalan, ti nisi normalan čovječ. Ti si lud. Ja jedno jutro probudio se, progledao, ispuno, ustao, smotao organ, stavio jastuke na njega, odnio u sobu, umio se, oprao zube. Reko, od danas ja hoću da budem normalan. Neću više da budem onaj balkanski luđak. Nacionalna, vjerska, rasna mržnja otpiši. Neću da mrzim nikog. To što je moja meni zajednica ulila da mrzim ljude i te neke imaginarne razlike da vidim koje ne postoje, to je funkcionisalo dok sam bio mali. Više neću da nikog mrzim. Znači, mržnjo odjebi iz mog života. Ne može. Kažu mi da sam izdajnik bosanskog naroda. Da sve druge ljude treba pobit i da samo mi Bošnje trebamo živjet. Ne valjaju, kaže, Srbi i Hrvati. Jebote, ja išao upoznao ljude. Kontam, reko, šta ovi vam moji pričaju, čovječe? Ljudi potpuno normalni. Ja lud na kraju. Aj dobro, ja lud. Odgoj djeteta. Izbaci kaiš, produžno kablo, čelične šipke, lance i sve ostalo sa čime su mene odgajali. Rekao, ako ja svoje dijete ne mogu razgovorom pretvoriti u normalnu osobu, onda ja i nisam ni za šta sposoban. Ma kakvo to, opet svi na mene. Mora se dijete malo prutem, pa malo kaišem, pa malo šipkom kakvom po leđima, ako ne sluša, malo ga u podrum staviš. Ne daš mu da jede, malo ga pošalješ, svežeš ga u kolibu, na goli otok ga pošalješ. Jebote, rekočin otac, među kakvim teroristima se ja nalazim. Ja po drugi put luđak, ne znam šta pričam. Posao. Koliko radim? 12 sati, 7 dana u sedmici. Dobro. Kolika mi je plata? 500 maraka. Da li mi može biti za normalan život? Ne može. Odo reku dat otkaz. Nećeš ti mene jebavat, bas 500 maraka, sposobniji sam ja od ovog. Majmune, jedan, šta ćeš sad? A, majmune, ostavio si neki dobar posao. Šta ćeš sad, majmune? Pa sad, reko, zarađujem 5 puta više. Šuti, balo prodani dok ja pričam, šuti, majmune. Gdje ti je staž? Šta ćeš kad budeš imao 60 godina? Gdje ti je penzija, majmune? Kralju, ja sebi uplaćujem staž, imat ću penziju. Ma šuti stoko dok ja pričam, ko te plaća, majmune? Govori ko te plaća, jel Amerika ili su četnici? A, majmune, ko te plaća? Ko te plaća, majmune, govori?
Da nisu možda Izraelci, da nisi stupio s Izraelom u kontakt, jel te Izraelci finansiraju, a? Da ne budeš napačeni prosječni Bošnjak. Ko te plaća, majmune? Te pašeba, malo posjeti psihijatra, nisi dobar u glavu, majke mi. Tebi treba glavu razbit, ba. Majmune jedan. Puno si se ti pomustafio na ovom internetu. Izdao si svoju vjeru. Promijeni ime, zovi se Mirko, majmune. Pa šta fali imenu Mirko? Evo ga kopila izdajničko, mamu mu jebem! Jer smo mi za ovo ginuli! Opet ja ispado lud što ne vidim ništa loše u običnom imenu. Ja počeo kontat da nešto stvarno nije u redu sa mnom. Politika. Šta se dešava sa političkom situacijom u Bosni? Aha, govna sve do jednog. Hajde malo da pričamo o tom, da ih prozivamo. Da govorimo malo o njihovim platama, o sistemu, šta ne valja, šta bi trebalo popraviti. Ko te plaća, majmune, da govoriš protiv SDA, a? Jel te SDP plaća možda? Nabijem i SDP. Nabiješ SDP, jel? Pa ko te onda financira, a? Jel SBB? HDZ možda? Kralju, nabijem i SBB i HDZ. Ma ko te plaća, majmune, nemoj da ti glavu razbijem, reci ko te plaća. Opet ja totalno lud. Po ovom koliko me ljudi plaćaju, ni za šta ja bi do sad trebao da drpam muda negdje na Havajima. Homoseksualci. Puma mu im jebem, pedersko. Puma mu im jebem. Kako može muškarac muškarcem? Fuj! O, nemoj mi ništa pričama. Ništa, šta je? Šta je? Urođeno im tako. Hoće samo da žive normalno. Dobro, brate, nek žive, samo nek mene ne diraju. Evo ga izdajnik bosanskog naroda! Pederi da žive, jel? Da nisi i ti možda pederčina? Da je Bog htio pedere, stvorio bi Adama i Stevu, a ne Adama i Evu. Pa reko, Bog nije stvorio ni Adama ni Evu, život je nastao iz vode. Procesom koji se dešavao milionima godina, predaje se na medicinskim fakultetima, pitaj doktore. Šeitan! Ubij šeitana, kjafir, za kolji kjafira, mamu mu je! Ne znam, možda ćete vi reći da mi nismo takvi i da ja pretjerujem malo, ali moje iskustvo je takvo. Ako sam dobro skonto, ti da ne bi bio izdajnik u Bosni moraš mrzit sve ljude koji se zovu Mirko bez ikakvog razloga, smatrati da se samo ti dobar i pametan, a da su svi ostali pokvarena govna. Udarat djecu da bi ih što bolje vaspitao, jer izgleda da se djeca u Bosni smatraju stokom, pa ih treba krvnički udarat da bi bila normalna. Poželjno je povremeno udarati ženu kako bi tvoji jarani iz kafane vidjeli da si ti šef u svojoj kući i da svi pred tobom moraju da drhte i da si se oženio samo da bi ti imao ko kuhat jelo i prat odjeću ko da si krmača. Moraš biti musliman i vjerovati u Allaha. Kur'an ne moraš čitati, dovoljno je da ga držiš u rozom peškiru na ormaru. I obavezno javno govoriti volim svoje, a poštujem tuđe. Ali se istovremeno sadistički u sebi radovati što ćeš samo ti u džennet, a svi drugi u džennet. Zato što od 4800 bogova kroz historiju, samo tvoj je onaj pravi. Kad mi neko kaže volim svoje, a poštujem tuđe, odmah bi ga nabio nogom. Ne poštuješ, kralju, ne poštuješ. Nemoj lagat. Poštuješ, jel poštuješ? Hajde da vidimo jel poštuješ. Lako ćemo mi to ispitat. Evo ti kao muškarac voliš žene, jel tako? Jel poštuješ homoseksualce? Ne poštuješ. Nazivaš ih pederčinama. Evo ti kao musliman, jel poštuješ tuđe? Šta poštuješ? Katolike, pravoslavce, budiste, jel? Njih poštuješ. A šta je sa ateistima? Evo, vjera je tvoje, a nevjera je tuđe. Jel poštuješ tuđe? Ne poštuješ, kralj. Ne poštuješ ti tuđe, nego nemaš muda da budeš brutalno iskren pa da kažeš šta iskreno misliš o tuđem, a koliko voliš svoje. Tako da nemoj mi gledat u oči i govorit mi da me poštuješ. Svako poštuje samo ono što on ili ona misli da je tačno i ispravno. Nema poštovanja tuđeg. Ali na kraju ja ispado najluđiji zato što neću da budem dijelom većinske ludosti. Plaćaju mi ljudi. Znači kod nas ti neko mora platit da bi ti bio normalan, racionalan i razuman. Kod nas se neke stvari ne smiju govoriti. Koje stvari? Koje se to stvari i kome ne smiju govoriti? Nemoj sine, sačekat ćete neko u mraku. Pa iskreno, iako bi volio da vidim i ta muda, ali na stranu to šta bi dobio? Misliš da bi iskorijenio Amire Hadžiće? Vidiš li ti koliko ima na Balkanu Amira Hadžića? Ne bi ti
ubio zmiju, samo bi joj osjekao rep. Ali meni je predobro. Plaćeni računi, pošteno zarađenim novcem, frižider napunjen, žena i dijete sretni jer ih niko ne udara, ja sretan jer nikog ne mrzim i živim punim životom jer ne vjerujem u bajke.